Brać moja, kako je ugrijalo. Moram ići kući, žedan sam kupas. Brat, stani. Brate, gledaj onog dida tamo. Šta kažeš da idemo mi njega opičkat? Vidiš da on jedva stoji na nogama. Jes baš. Vidi onog dida, gubi se kaj abdest. Hajmo mi, brate, do njega da vidimo ima li did šta para kod sebe. I oni dečki prilaze vam prema meni. 100% nešto planiraju. Braćo draga, šta se sad? Čisti dide. Evo me dečki krenuo kući da zalim baštu. Ljudi moji, šta sam vam ja uradio? Ja nisam ništa uradio. Dide, daj pare. Ako te puknem šakom, nama će se vilca preokrenuti. Dide, jesi li čuo? Daj pare, inače ima da puzar dok će. Ojoj, dečki, pa šta sam vam ja uradio? Nemojte mene, ja sam nemoćan. Ma šta nemoj, dide? Dide, sad si gotov. Kako mi čovjek spuca, šta bom did zalegnu? Ama dide, daj pare. Daj pare dok ti nisam ja još pukao šakom. Dečki, ja nemam od para, ali nije problem, utići ja kući po pare. Hajde ide kreni, imaš 2 sata vremena, požuri. Dobro dečki, evo odija. Pa dečki, sad ćemo vidjeti ko će koga zajebavati. Ovo je napitak meni None dala. Kaže kao da pomlađiva, sad ćemo mi to isprobati. Oj, viđaj, bom se did pomladio i obrio se did. Sad će mi krenuti. Pa gdje ste vi dečki? Did nema para za vas, bom će ova palija danas zaradi. Oj, dide, pa ti se pomladio. Šta si ti uzmao to bogat? Da, dečki, did se pomladio, a sad ćete biti bijeni. Možete sad 1 po 1 ili koliko hoćete možete i oba dvojice. Hajmo. Oj, kako mi did razvali. Oj, opet sam ja postao did, pobježi ja dok me oni dečki još nisu.